Slobodan Petrović Čuš, stari Piroćanac je sa nama ovde, upravo na mestu koje se zove Ploče. Ili koliko ja znam, iako nisam Piroćanac, ali sam čuo, najlon bašta. Najlon bašta, tako je. Da li su se ovde prve ljubavi rađale, gospodine Čuš? Kako da ne, ja mislim da sam ja jedan od rezultata tih ljubavi, da su moja tata i majka dolazili ovamo i eto tako. Ali, ono što hoću da kažem, to je da je doći ovde i provesti večer sa muzikom uživo, je podrazumevalo da se okupamo, doteramo, vešemo kravatu, pristojno dođemo. I on, to je bio doživljaj. Doživljaj koji se doživljavao subotom i nedeljom, kada nije bilo televizije, kada nije bilo... Šta je sve postojalo ovde? Koji su sadržaji postojali? Kako da ne, ovde su bile dve zgrade u kojima su bile su kafane i uveče muzika je bila na ovom zidu ovde. Tu bi se muzika montirala i uveče pokojni banda, Bog duša da mu prosti, i kompanija, oni su slušali Radio Washington i Radio London, pa su pesme koje su se onda emitovale, skidali i uživo sutradan, mi bismo slušali ono što se sviralo u Americi i u Engleskoj. Zbog čega se zvala Najlon bašta? Najlon, zato što smo bili fini, doterani, nije se moglo se dođe ovdje prljavi, štokavi, ne znam, nepristojan. Je borazan, je čovjek doteran, pristojan, pa ovdje su se radile ljubavi, pa su se poznavali, pa ljudi su se skupljali da bi se družili, da bi razgovarali, menjali iskustva. Sve je bilo pristojno i bilo izuzetno dobro. Sada se čini napori da ovo ponovo zaživi. Šta bi o tome mislite? Ja bih volio da to ponovo zaživim. Onda bi mogao mirno da se skrastim i da kažem, stvarno, ovakav park prirodni, ovakvu šumu, ovakav prostor, da ima negde na zapadu, pa to bi bilo banja, ne banja, nego bi bila vazdušna banja gde bi ljudi dolazili da se odmore, deca da se igraju, da stari ljudi da se popnu gore, da dahnu vazduh. Kada bi bile kafane ovde, ja verujem da bi svi ljudi dolazili. Lokalna samouprava, to moramo priznati, zaista čini ozbiljne korake u tom pravcu. Evo vidimo koliko se sada radi ovde u parku, pored Kalea, pored Momčilove tvrđave. Mnogo toga još ima. Čisto jedno pitanje, šta mislite s obzirom da je Sarlak jako izazovan? Da li se to brdo može pošumiti i da bude poseban kuriozitet u našem gradu, malte ne, na kakvih grada? Slažem se, ja kada sam bio gimnazijalac, to je bilo davno, mi smo dolazili i vršili smo pošumljavanje s one strane, sa južne strane Sarlaka, a ovaj deo gde se mi sada nalazimo, ovo drveđe koje je staro, to je moj deda, pokojni Bog dušan, prosti pošumljavao, on je bio šumarski inženjer, on je to pošumljavao 27. godine, evo, to i dan danas stoji. Kažu, Boris, kamena raste. Tako je. Moguće je to uraditi? Moguće je i moguće je, i vidite, ovo je fantastično, i svež vazduh i prijatno. Ovo je banja, za Pirot može da bude izuzetno ekskluzivno, odmaralište, šetalište. Pored Keja? Pored Keja, Kej je fantastično. Ja sam doživio da ljudi dolaze iz Amerike, došao mi je prijatelj, on je bio pravnik i došao, ja sam ga vodao i po Sarlaku vodio, kad sam mu pokazao Kale, on je rekao, omag, krst ako laži. Mi imamo jedan alamo u kome je poginuo Davy Crockett i mi smo od toga napravili legendu. Da imamo ovakvo Kale, imamo legendu za Vojvodu Momčila, imamo legendu, ne legendu, nego istina da je ovde prolaz Fridrik Barbarosa, Nemanje i Krstaši, mi bismo, kaže, tu bi bili zlatni stepenici i trnče bi svakog dana glancalo te stepenice, a ne bismo piškili kakili po njima kao što vi radite.